Ćao svima ljudi, dobrodošli na moj novi video. Danas ćemo snimati Five Nights at Freddy's 2. Kao što znate, ja sam jako velik ljubitelj FNAF-a. Tako da, prešao sam svih 5 noći, idemo sad na 6. noć. Kad sam ovo prelazio nisam snimao, što mi je sad jako žao. Ali ajmo. Idemo i tu 6. noć. Oh no, ja sam zaboravio koliko je ovo iritantno. Okej. Okej, ja rekao nešto. Foxy mi je tu već došla. Čika mi je tu. Haj, gdje si ti? Najviše koga mrzim u FNAF-u 2 je Balloon Boy i Foxy. Znači, to dvoje tako su iritantni da je to nemoguće zapisati. Ajde, molim te, odi Balloon Boy. Okej. Još ćemo ventove. Ne čujemo više. Ali je Čika ispred mene i ubit će me. Neće. Please. Ajde, please. I umro sam. Okej. Idemo. 5 noć, šta? Šta? Okej, ljudi. Samo da znate. Prešao sam opet 5. noć. Tako da, ajmo na 6. Preći. Jer, we need to. Ne, zašto uvijek? Iskren da vam budem, kad sam ja bio mali, ja sam igrao ovo i najstrašniji od Withera mi je bio Foxy, a najstrašniji ovako mi je bio Mangle. Okej. Ovaj tu mi je uskoro u ventu, Wither Bonnie. Ne, u ventu mi je. Ako niko nije tu, zašto ne mogu svjetliti? I Bonnie mi je tu. A fakat su veliki. Znači, malo veličina 2 metra. Okej, niko mi nije blizu. Ne, ja na ovo trebam staviti masku. Okej, nikad mi nije došao Golden Freddy. Aj, please, odi. Ne, Čika mi je tu. Dobro je, pa sam music box do kraja skoro. I Foxy mi ubila. Do koliko sam došao? 3 AM. 4. 6. noć je u FNAF-u 2 toliko iritantna. U FNAF-u 1 sam prešao 6. noć. Ne pitajte kako. Ovdje je jako teška. I mikrofon mi je pao. Nadam se da vam se sviđa ono za thumbnail što sam počeo stavljati. Da. Prvi put igram u FNAF na mom kanalu. Što je kao super. Jer mi je to skoro omiljena igrica. Samo zato što
jer je bez interneta i jako je fora. Znači, ti ako pređeš svih 5 noći, imaš 6. noć, imaš i 7. noć koja je puno teška. Znači, jako je puno teška. Ok, niko mi nije ovdje ispred. Nadam se da neće ni doći. Balloon Boy i Wither Bonnie su mi kod venta doslovno. I Wither Bonnie je u ventu. I Mangle mi je ispred. Mangle, odi, molim te. Balloon Boy, niko te ne treba. Ne. Please don't kill me. Ok, Fred je tu. Please. Ajde. Ne! Music box. Ako mi uđe Bonnie, prije nego što napunim music box, to neće biti dobro. Napunio sam music box i Bonnie mi još nije ušao, ali će ući svakog trenutka. Evo ga ušao. Daj Bonnie, molim te, makni mi se s puta. Sad ću si otići, što je najbolje. O, neće ju. No, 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 no. Please, please. Ne, mrzim te, Balloon Boy. Mrzim te. Ej, znaš kako te mrzim. I ovaj tu me skera. Više sam zaboravio pričati jer sam došao opet do 3 AM. 4 možda. Ok. Ja već vidim da ću ja morat katati ovaj video zato što će trajati 20 minuta. I da. Uskoro će biti videi više od 15 minuta što ste navikli. Jer mi je to nekako kao normalno za video. Jer ako previše dugo traje onda mislim da nećete gledat. Tako da recite mi u komentarima da li vam je to dobro ili loše. I u kojem smislu. Šta god je bila sad ova rečenica. Ok, da, već su mi ovi tu. No, Wither Bonnie mi je tu i sad mi Chica dolazi. Please, go away, please. I ovaj tu mi je tu, tako da moram ovo. Ne, ne laži da si tu. Odi, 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 odića. Ok, ovo tu je jako loša noć. Ovo tu je jako bila loša noć. Ok. Ajmo zaboraviti na ovo. Ajmo zaboraviti na ove tu prethodne pokušaje. Ajmo sad rasturiti. Znači moramo sad. Ako ne rasturimo, onda ja nisam JP Gaming. Sad kad umrem na 12 AM. To će biti hit za publiku. Doći će mi sad Wither Bonnie sad. Evo, doslovno sad. Kad budem pogledao. Ok, Mangle je došla kod Popet. Niko mi nije da sam sad došao ispred. I čim to rekom, evo, Foxy dolazi. Ne! Ne, Fox ima bijele oči, ovaj tu ima crvene oči. I Mangle je još došla i svi su otišli, a Mangle je ostala. Kao šta planirate, molim vas?
Please, Balloon Boy. Niko te ne treba, niko te ne traži, niko te ne želi. Sad možeš slobodno otići, hvala. Ne. Daj, odi. I I'm alive. Ne! Mangle i ova tu mi se nakupili. Ne, Balloon Boy mi je sad tu. I Golden Fred je bio. Aj, please, samo odi iz venta. Znam se. Sad kad spustim kameru, da, normalno da će me fokusi. Kako da ja pređem ovo? Ako neko gleda ko zna FNAF 2, pogotovo na FNAF 2, Ultimate Power on, Fast Night on, Raden Map. Znam, ovo tu je ono da ih ne vidim na mapi, ali meni je i ovako teško. Ne mogu ja to. Aj, please. Ne! Wither Bonnie, zašto si tako brz i zašto ja želim da ti odeš tamo negdje da vi videri, zašto ovo čudno zvuči? Vi videri da se nikad ne vraćate, samo ove tu nove da mi dolazu. I Balloon Boy skupa s vama. Jako je iritantan. A i Mangle je bome, šta je priča? Ma svi su iritanti. Pogotovo Fox i Balloon Boy, to dva bez duo. Znači ako ti Balloon Boy uđe unutra, onda i Foxy može jumpscarat kad god hoće. I da staviš masku i da napraviš... Ok, ovo tu sam zeznao. Ja mislim da sam ovo tu zeznao. I to opako. Jesam, znao sam. Ok, ovo tu će trajati dugo. Jako dugo. I to mi se već ne sviđa. Što molim Boga da pređem ovaj put. Ako sad ne čujete da pričam, znajte da sam jako fokusiran na noć. U posljednje vrijeme rečenice mi uopće nemaju smisla. Ljudi, meni nije dobro. Ja ne znam da li ću vam je staviti neki tekst šta sam ja razmišljao dok nisam pričao i dok neću pričat. Ovo tu sam zeznao. Znaš šta, Balloon Boy? Aj, molim te. A Balloon Boy nije ni blizu. Kako? Fun fact. Zašto ne snimam duge videe? Jer mi se ne da smontirat. Znači, ja na video od 10 minuta moram potrošiti za sveukupno snimanje, smišljanje videa, smišljanje svega
Znate vi koliko ja trebam potrošiti? 2 sata. 2 sata na jedan video. Sad nekima se to čini, ajde, to nije puno. Šta? Još to ti izbaciš taj video, pa ti traje još 30 minuta, koji je moj prošli video. Znači, 30 minuta sam čekao da trebao sam čekati da izađe. A dobro, Mengel, šta ti je tebi i pomjeraš se ko da ti je neko ukro svadbensku tortu? Ok, ovo je bilo... Mengel, za koga si se vjenčao? Ništa. A ko sad to? Ko sad to ide? I zašto mi se stvaraju ti zvuci? I zašto je neko ispred mene? Wither Bonnie, naravno. Ko će biti najretantnija osoba na svijetu nego Wither Bonnie, Balloon Boy i Foxy. Ne mi, Freddy, sad dolazi, jako si strgan, molim te, popravi se, ne da mene ganješ. Ajde, Freddy, molim te, odi! Ok, to sam zeznao. Ovo tu sam baš ga zeznuo. Ali sam ga zeznuo na maks. Ljudi, jel znate koliko će trajati ovaj video? Znate? 20 minuta. Najmanje 20 minuta. Možda ja budem tu kratio pa bude malo manje od 20 minuta. Ali znajte, bit će skoro 20 minuta. Najviše koliko može biti je 25. Znači ja nemam snage ovo tu da pređem. Znači ovo tu mi je već koji. Zapravo neću katat tolike dijelove, ali samo da vidite par dijelova iz nekoliko noći. Znači ja sam... Koliko čekaj, zašto nisam mogu spustiti kameru? Znači... Koliko ono pokušaja bilo? Mislim da je 5 pokušaja minimum bilo. 10. Znači između 5 i 10 nema šans. 7. 6. Pošto je 6 noći. Ne. Što pričame? Ovo tu je 6. Ne! Ja sam glup. Točno sam kao rekao, sad ću spustiti kameru i tu, ali... Idemo na 7. pokušaj. Meni nije dobro, ljudi. Meni nije dobro. Ovo je zadnji pokušaj. Znači, 6. ili 7. pokušaj je ovo. Ne znam. Znači, ne znam sad. Možda ću tu negdje napisat koji je pokušaj. Ali će mi biti dosta zakatat ovaj video. I to mi neće biti baš drago što čujem. I iskreno... I da ne pređem ovu noć. Imat ćemo par partova di prelazim FNAF 2 6. noć. A imat ćemo i FNAF 1 7. noć. Što će biti po meni jako teško, ali ajmo probat preći. I to ne na zanimljivi način. Ko sad onako kad swipam i ovo i ono i kad mi Balloon Boy dođe i upropasti mi sve. Aj molim te odi. Ljudi, ako ne znate, Balloon Boy ode kad se prestane čuti u ventu. Pošto je on jedini trenutno u ventu. I otiše. Ok, Foxy mi je tu i iskreno uopće mi nije drago. Svi ste Witheri tako iritantni da to riječima se ne može opisati.
Oh no! Ok, bilo šta je ovo bilo? Balloon Boy, molim te, odi, niko te ne treba. Ovo tu sam zeznu. O ne, ljudi, ovo tu sam zeznu. A tako je bilo. Dobro. What? Ok. Get ready. For what? Go, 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 go. What? Šta se dešava? Hurry. Get ready. Ja nisam. Znači ja šta god da se događa se. I zašto? Ok, Willem Afton. Oh, what? You are Willem Afton. Ili ti ga Purple Guy. Da, znam, mrtve ste duše sad. I zašto me Foxy jumpscarala? Ok, gotovo, kao što sam rekao, neću više. Ali ajmo prokomentirat onaj zadnji kao 3 puta sam bio. Kao get ready. I Purple Guy mi je bio zadnji put. Ili ti ga Willem Afton? I kao 2 puta su bili kao normalna djeca. I to 5 djeca. 5 djece, što znači 5 robota. Da, a to je Foxy, Chica, Bonnie, Freddy i Golden Freddy. I onda na kraju kad se Willem Afton stvorio, ili ti ga Purple Guy, on ih je ubio i ostale su samo duše. Ok ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, obacite na veliki like, znak podrške, a mi se vidimo u sljedećem videu. Poz!